Takve prgave kao što si ti, mi smo u bolnici špricali. Daj meni jedu i zovni mi gazdu, ajde. Šta je ovo, mili Bože? Ti, Surija, jebate. Nemojte da psujete, gospodine, i izađite iz šanka. A? Naši gosti ne ulaze ovde, izađite. A jeli, a? A to je moja kafa, gospodine. A gde je moja? Sam rekao da je skuvaš. Izvoli Ljutić, ajde brže. Pa ja nisam konobarica. Koji si đavo? Nisam ni đavo. Ja sam bolničarka u penziji. A jeli? O, baš dobro što ste tu, trebat ćete nam. A zašto? Zbog hitne pomoći. Znaš, Duš? Ko traži Ljutića? A beži bre, matori, ko tebe šta pita? Prvo, gospodine, ne možete ulaziti u šank. Ma je! Izađite, izađite. Mirna tamo. A drugo, prema dami, morate biti pristojni. Ko je bre dam? A ovo je ovde. A treće, ja sam Ljutić. Ti? Aleksandar Ljutić glavom. Tvoja mi glava ne treba. Njegovu tražim bre. Pardon? Da naplatim tu bre. Bandojene. Sam došao da pijem kafu tu i da naplatim svoje pare bre. Alo? Alo, Bojko? Ti si? Jesi li ga našao, a? E sad da ga pritisneš. Ajde, čekam. Ništa, matori. Ništa bez batina. Batina. Šta kaže, nema para, he? Pa zna li on da ti imaš pištolj? Jesi mu pokazao, a? Jesi mu pokazao električni pendrek i onaj bakarni šiljak, da? Jel? A on? Vidi, molim. Vidiš, sad smo mi iscrpeli sva miroljubiva sredstva. E sad ćemo preći na stvar. Dovati prvu stolicu i rokni o vitrinu ispod one slike što ima na zidu slika, zna? Neka žena sa suncobranom, a neki kreten klekopa je ljubi ruku. E, ispod ima vitrina. E, ta, da, imaju neke kristalne čaše i vaze. Sve to da polomiš. Onda drugom stolicom, najbližom, da rokneš odmah u onaj akvarijum veliki i da sve ribice i ona voda izleti po tepihu. No, normalno, da. E, kad to završiš, preći ćeš na onaj divni raznobojni vitraž. Ima neka rajska ptica, a? Je li magarči? Pa ti znaš šta je vitraž? Pa jeste, s rajskom pticom. Posle rajske ptice dovati ćeš ga levom rukom za šiju i gurnuti u bazen koji je napravio od mojih para. A desnom rukom uzet ćeš električni pendrek koji imaš, tući ćeš ga po leđima i po debelom mesu sve dok ne ispovraća sve pare. S kamatom. Tako. Bravo, Dušo. Jest. Ajde, sine. Prvo da čujem lomljavu stakla, a posle toga hoću krike i jauke. Ajde, čekam. Ljutiće, Dušo. Imam divno dete. Čim tamo završi, odmah dolazi ovo. Ajde, Dušo. Dete ljubi i ubija. Već smo počeli. Evo ode vitrina. Evo, direktno prenosi. Možete čuti. O, majko mila. Vitraž. Već je prešao na obradu debelog mesa. To, majstore. Francuska obrada. Evo, čujte i počujte. I pamet u glavu. Gospodo, Ljutići, pamet u glavu, tu.